Šta ti je to crni Bogdane Sokol? Ma nije ništa. Tata me malo tukao. Malo te tukao. Što si ti bosio? Ma nije Milka iz garderobe imala moj broj večeras, debeli neki od nje. Ubi me ovaj duvan. Poštovani gledaoci, nastavljamo sa dnevnjakom iz studija 3. Evropska unija je vladama Srbije i Makedonije kao udarnim tranzitnim zemljama uputila donaciju od po 312 eura kao vid solidarnosti i pomoći u rešavanju izbegličke krize. Nakon dugog ćutanja vlade i odbijanja da se pojave u večerašnjoj emisiji, našem pozivu se odazvao sin ministra za ugrađivanje i donacije, gospodin Bogdan Topalović. Pa, dobroveče gospodine Topaloviću i hvala vam što ste se odazvali našem pozivu. Gospodine Topaloviću, kako komentarišete vest da je Evropska unija uputila pomoć vladi Srbije od čitavih 312 eura ili rekordnih 0,002 centa po azilantu? Pa koliki je moj deo? Ali gospodine Topaloviću, to je donacija vladi Republike Srbije. Šta onda? Znači ja nisam dobio ništa, jeli? Ali gospodine Topaloviću, pa taj novac je pomoć izbeglicama iz ratom zahvaćenih zemalja, Sirije, Iraka. E pa ne može to tako! Ja hoću da znam šta meni pripada! Ču, isti onaj svoj pokvareni otac. Šta je? Upamtit ćete vi mene!